Ćao ljudi, evo mene sa još jednim novim videom. Nadam se da me vidite, pošto ja ne vidim sad kako se i koliko se vidi, jer počinje onako polako da pada mrak, ugašeno mi je svetlo, nadam se da se vidi dobro, nemam pojma. Ovaj video sam htjela da snimim zato što sam naletala onako u posljednjih par dana na slike i snimke gdje se razni proizvodi testiraju na životinjama i kako to utiče na životinje, posebno L'Oreal da koristi životinje za sve živo, jer je iz njihove fabrike bio verovatno snimak koji je neko od radnika tajno napravio. Do tad iskreno nisam znala, niti sam previše obraćala pažnju na to da li se nešto testira na životinjama ili ne, nekako mi je to, šta znam, nije mi ni na kraj pameti padalo da to može da ide do te mere i da može da ide tako daleko. Međutim, neću da pričam sad o tom testiranju, nego hoću da pričam o tome da li se vi uopšte borite za neke promjene na pravi način. Da li se borite na pravi način za promjene? Zato što nakon tih postova, na koje sam naletala u posljednje vreme, vidjela sam da su ljudi počeli da obaveštavaju u smislu nemojte koristiti ove proizvode, nemojte koristiti ove proizvode, nemojte koristiti ovo, nemojte koristiti ovo. Mi učestvujemo u ubijanju životinja, mi učestvujemo u maltretiranju dece, mi učestvujemo u ovome, u onome. U suštini svako ko nije svestan svega toga i ko nije upućena, velika većina ljudi ne gleda kad ode u prodavnicu da li je neko dete od 3 godine sašilo majicu za 50 centi za 8 sati ili je neko majmunče uginulo zato što je neko kupio šampon za kosu. Ljudi prosto to ne gledaju i trebalo bi da bude jasno svima da ljudi ne žele da se povežu sa takvim stvarima na pravi način. Lakše je zažmureti i praviti se ja kupujem taj proizvod, ali ja nisam naudio tim životinjama. U suštini na neki način svi jesmo, ali borba nije usmerena na pravi način. Ja ću dati sad primjer sa tim postovima i sa tim videima koje sam ja pogledala, ali ovo možete da iskoristite za apsolutno sve i mislim da će vam biti dobar savjet za apsolutno sve, zato što ja se dotaknem određene teme u videu i ne želim da se vezujete sad striktno za to što ću pričati u vezi životinja, maltretiranja, ovoga, onoga, nego hoću da se otvorite i da razmislite gde se sve dešava i koliko se dešava često da se borite na pogrešan način protiv određenih stvari i da pokušavate da popravite situaciju na pogrešan način. Kao što sam rekla, videla sam postove gde je rečeno da nemojte da kupujete ove proizvode, nemojte kupujete ovo, nemojte da kupujete ono, i onda je navedeno samo par kompanija koje navodno testira na životinjama, da su neke prestale. Neko je onda napisao kako Oriflame neko voli zato što Oriflame ne testira na životinjama. Iz tog razloga sam ja onda krenula malo u istraživanje tih kozmetičkih kompanija, pogotovo kozmetičkih kompanija i tih poznatih brendova. I možete da vidite, eto, ko ume da čita sitna slova i ko može da uzme lupu i da pročita sitna slova, da skoro ispod svakog brenda, ispod svakog opisa, da kažem, kompanije, ispod svakog opisa gde možete da vidite da li oni kako vrše svoja testiranja, da piše da ukoliko određena država zakonski, po zakonskim propisima zahteva da se testiranja vrše nad životinjama, da oni to moraju da urade. I da, na primjer, ukoliko proizvodi koje testiraju sadrže sumnjive supstance ili materije koje možda mogu da naude ljudskom zdravlju, da se iz tog razloga testiranja vrše nad životinjama, što je automatski otvorena dozvola da se testiranja vrše nad životinjama uvek. Znači, to piše u opisu skoro svake kompanije, osim onih kompanija koje izričito se predstavljaju kao veganske i kao cruelty free kompanije koje se ne služe takvim testiranjima, nego plate ljude koji su dobrovoljci i onda testiraju na njima. Ili, što kaže, na ljudskoj koži ili kako god, da vide da li postoje neke reakcije. Ono što sam ja videla, kažem, bilo je, zgrožena sam bila time što sam videla, ali isto tako sam videla prosto ljudi, ako čuju za jednu kompaniju, bore se protiv te jedne kompanije, dok, na primer, kupuju mali milion proizvoda koji su isto tako dobijeni mučenjem životinja, mučenjem
dece, mučenjem svega i svačega, a nisu svesni. Znači, samo ako čuju u određenom trenutku za određenu kompaniju, počinju da se bore samo protiv te jedne kompanije pored milion drugih. E sad, ono o čemu ja hoću da pričam. Ja sam napisala nekome u komentaru, ne znam ko je izbacio tačno, neka žena je izbacila, ne znam, sad ne pamtim imena, napisala sam da prosto smo mi naučeni da zavisimo od proizvoda koji jesu napravljeni mučenjem živih bića, bez obzira ko su ta živa bića. Znači, mi nismo svesni da sve što konzumiramo je zapravo nasilnički na neki način napravljeno, da hrana koju vaši psi jedu je napravljena na isti način, da šamponi za pse su napravljeni tako isto što se testiralo na psima koji su mučeni, znači ne može se testira na čoveku šampon za psa, da tečnosti za sudove, prašak za veš, da sve hemikalije se na nečemu testiraju. Znači, prosto nije poenta samo testirati, ne testiraju se hemikalije samo na WC šolji. Vi morate da testirate negdje da vidite da li će neko da se otruje ako neko sipa tu hemikaliju, ako možda ta hemikalija ima u sebi nešto, neko može da se unesvesti od nje. Znači, uvek se testira na živim bićima na neki okrutan način, ali mi se borimo samo protiv te određene jedne vrste i mislimo kao sve smo uradili, u stvari nismo uradili apsolutno ništa. Ja sam napisala da smo mi, i sad ću vam reći, mi smo se navikli na takve stvari, naviknuti smo na to pre nego što smo postali svesni da se nešto dešava iza svega toga. Pre nego što smo postali svesni da za našu čašu mleka koju dobijamo da pijemo, se dešavaju katastrofalne stvari tim životinjama i da u stvari to mleko koje mi pijemo je obojeno, dobijeno na užas nasilnički način, ali na to ne obraćamo pažnju kad sednemo i da pijemo čašu mleka, ali ako vidimo da L'Oreal proizvodi šampon za kosu i testira ga na majmunčetu u kome su spaljene i rukice i njuškica, to vidimo. Znači, poenta je u tome što smo mi već navađeni i što smo naučeni da zavisimo od tih proizvoda i pre nego što smo postali svesni svega toga. Znači, pre nego što smo postali svesni. Način na koji bi trebalo boriti se protiv toga je zapravo traženje rešenja i traženje načina da dođemo do proizvoda koji neće biti uključeno tako okrutno testiranje i izdravljivanje i ljudi i životinja. Znači, ako vi želite da promenite nešto, vi nećete ništa uraditi prestankom kupovine nečega, zato što verujte da ste vi samo jedna u milion osoba koja će prestati da kupuje tako nešto. Da je manjina ona koja će prestati da kupuje to. Manjina. Sve više se svest kod ljudi budi. Ali prosto ne možete vi da čekate da se svi ljudi probude da bi vi sad kao nešto uradili. Kada vi počnete da radite na novim izumima iz kojih će biti isključeno testiranje na životinjama, testiranje i izrabljivanje ljudi i životinja, kao što sam rekla, mučenje ljudi i životinja, kada budete osmislili takav proizvod koji će moći da ima pristupačnu cenu kao proizvodi koje mi kupujemo, da kažem, prosto smo postali zavisnici svih tih proizvoda, kada budete osmislili takav proizvod, to će biti rešenje za tu vašu borbu protiv svega toga. Znači, ne postoji rešenje u tome, prestanite da kupujete, moramo da se borimo protiv, ne. Vi morate da se borite za, kao što smo i pričali, vi morate da se borite za nešto. Jer protiv čega se borite, to će samo da jača. Protiv čega se borite, jedno je primetiti da nešto nije kako treba. Ali kada vi krenete da se borite za nešto, znači borite se za zdravu hranu, za zdravu ishranu. Počinjete da gajite zdravu hranu, zdravo voće, zdravo povrće, neprskano, neobrađeno. Počinjete da pravite zdrave veganske šampone, vegansku šminku, vegansko ovo, vegansko ono. Počinjete da proizvodite prirodne, da kažem, materijale koji nisu veštačku kožu, koja se sad lupam, koristi se od kokosa, od banane se pravi veštačka koža, od svega i svačega, svašta sam videla. Znači, na takav način se borite protiv ovoga. Ali vi morate tu naći neku sredinu gde se može naplatiti
tu negde u rangu sa tim proizvođačima koji nisu neko ko ne muči životinje, koji su, da kažem, odlučili su se da muče, odlučili su se da na takav način testiraju, ali kada vi date ljudima da oni mogu novcem svojim da plate to što se te životinje ne muče, onda će se ljudi odlučiti da uzmu to i onda će reći, ok, ako je to iste cene, a ovde su ubili ko zna koga i ko zna koliko životinja ili koliko ljudi da bi napravili ovo, a ovde su bukvalno svojim rukama napravili to i cena je ista, ja ću uzeti to. Na taj način se borite protiv toga. Tako što ćete ljudima dati izbor da kupe ono što ne uključuje nikakvo maltretiranje. Tako da ja vas molim da razmislite na pravi način i da na pravi način nekako uključite sebe u sve to, da uključite sebe u celu tu priču, da kažem, eto, i zaštite planete od izumiranja, zaštite životinjskih vrsta od izumiranja i svega i svačega, ali uopšte uključite svoj mozak i što se tiče mnogih stvari protiv kojih se borite. Ako nešto nije kako treba, morate da osmislite rešenje na kom ćete raditi, ne proteste protiv, ne ovo protiv ovoga, nego nađite nešto za šta ćete se boriti. Za šta ćete se boriti? Ne protiv, nego za. Za zaštitu životne sredine. Za, da kažem, prirodne šampone. Za prirodno ovo, za prirodno ono, za ovakav proizvod koji ne uključuje nikakvo mučenje i onda će ljudi imati izbor da biraju šta će kupiti. Inače, mi neki preveliki izbor nemamo ili moramo da odemo u drugu državu da bi nabavili to što je, što kažem, cruelty free proizvod ili što je veganski proizvod ili moramo da izbacimo ne znam ja kakvu lovu da bi platili tako nešto i iz tog razloga prosto ljudi zaboravit će vrlo brzo na majmuna zato što nemaju para dovoljno u džepu da bi platili ono što ne maltretira majmuna, jel shvatate? Znači, koliko god vama sad to možda bilo smešno ili tužno ili žalosno, to tako jeste. Ljudi kupuju ono što je njima jeftinije da kupe i ono za šta mogu da daju svoj novac. Da kažem, nekako ljudi što više novca imaju, više ulažu u svoju zdravu ishranu, u zaštitu životne sredine, ali šta će da rade oni koji su glavni, da kažem, u kupovini. Masovna kupovina je u suštini u toj nekoj srednjoj klasi, koja kupuje sve što im se ponudi. Zato što nemaju izbora za nešto bolje, nemaju izbora da kupe nešto zdravije, nemaju izbora da kupe nešto pametnije, nemaju izbora da odu da kupe, ne znam, zdravu voćku, zrelu voćku, da kupe i van sezone nešto da jedu voće umjesto mesa, jer je meso jeftinije od voća. Znači, prosto to je bitno da se promeni. Borite se na pravi način i pomozite ljudima da im bude pristupačno to za šta se vi zalažete i za šta se borite i onda ćete nešto i promeniti. Tako da, eto, nadam se da će vam pomoći ovaj video. Idite na subscribe, komentarišite, lajkujte, delite. Hvala što me pratite. Imate ispod sve linkove gde možete sve da me pratite. Instagram, Facebook, stranice, sve živo. Imate sve tu ispod i to je to. Vidimo se u nekom narednom videu. Ćao!